ako je ovo ko Venerin pupak, onda je stvarno ona bila boginja. Ćao, ćao, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje. Danas ćemo da pričamo o tortelinima. To su ne male, malo testo u obliku školjke, ali legenda kaže potpuno drugačije. Da su Zevs i boginja Venera ratovali negde između Bolonje i Modene i onda su tako umorni svratili na periferiju grada, u jednu gostionu, malo su pili, malo su jeli, napili se, po običaju, posle bitke i otišli u sobu. Šta su tamo radili nije ni bitno, ali bitno je da je gostioničar virio kroz ključaonicu, nije baš bio mnogo vaspitan. Međutim, mogu da vidi samo Venerin pupak, bio je očaran njenim pupkom i brže bolje otišao u kuhinju i napravio testo u obliku Venerinog pupka koje mi danas nazivamo tortelini. Ne znam tačno da li je legenda istinita ili nije, bitno je da su tortelini ukusni, idu sa raznim sosovima, pa hajde da vidimo jedan recept za torteline. Thank you.
izgleda jedan recept za tortelini. Sada ćemo da vidimo da li gostioničar malo pretero kad je dao važnost venerinom pupku toliki. Probat ćemo. Ako je ovo ko venerin pupak, onda je stvarno ona bila boginja. Tortelini su odlični, gostioničar je bio u pravu. Pozdravit ćemo ga ovom prilikom. Stvarno, ovo je odlično, sose odlično slaže i ovaj spanac i ova pančeta, sve predivno, to bi se reklo bogovski. Ako vam se svidio recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno. Delite video, lajkujte. Na kraju videa ostavit ću vam spisak sastojaka da možete brže i lakše da se snađete. I kao što volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte, ama baš nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno!